Hvala. Narodni poslanik Aleksandra Jerkov. Zahvaljujem, gospodine predsedniče, gospođo guvernerko, potpredsednice Narodne skupštine, kolege i koleginice narodni poslanici. Kada smo u avgustu usvajali prvi put izmene i dopune ovog zakona, imali smo priliku da vidimo da je on naišao na kritike ne samo opozicije, ne samo čak i van parlamentarnih stranaka u Republici Srbiji, nego na kritike stručne javnosti, Evropske komisije, Svetske banke, Međunarodnog monetarnog fonda, a kritike Evropske komisije su se nakon toga vrlo brzo očitovale i u izveštaju Evropske komisije, koji je upravo ovaj zakon ocenio tada kao predlog grupe narodnih poslanika, ocenio kao nešto što predstavlja korak nazad u procesu priključenja Srbije Evropskoj uniji. Mi smo tada u avgustu bili protiv izmena i dopuna ovog zakona, bit ćemo opet protiv njih, a razlozi za to su brojni i pokušat ću da ih navedem u svom izlaganju. Ovo je inače bio prvi zakon koji je počeo Srbiju da udaljava od tog evropskog puta, prvi zakon za koji smo otvoreno dobili primedbe međunarodnih i monetarnih institucija i političkih institucija koje smo tom prilikom, koje zapravo većina u ovoj skupštini tom prilikom odlučila da ignoriše. Nakon toga smo imali još nekoliko tih izjava raznih zvaničnika naše države koje bi se mogle svrstati u red izjava koje Srbiju udaljavaju od evropske porodice zemalja, koje narušavaju odnose u regionu koji su vrlo teško građeni. Međutim, ja mislim da bi Narodna skupština trebalo da se zadrži na tome da ona ne bude ta koja će donositi propise koji će Srbiju prema ocenama Evropske komisije, koja ipak jeste jedina da odluči o tome, udaljavaju od priključenja Evropskoj uniji. Naravno da se u ovoj diskusiji, kao i tada kada smo prvi put usvajali ovaj zakon, nekoliko najčešćih reči izgovorenih i od strane poslanika i od strane predlagača i od strane stručne i međunarodne javnosti su nezavisnost Narodne banke Srbije. Nezavisnost Narodne banke Srbije, osim toga što je bila jedna od osnovnih primedaba i Evropske komisije i Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke, je nešto o čemu Srbija treba da vodi računa sve i da zanemarimo te primedbe koje su došle iz međunarodnih institucija zbog toga što je nezavisnost Narodne banke Srbije, osim što je izuzetno važna za funkcionisanje Narodne banke, definisana Ustavom Republike Srbije, i to je nešto na čemu bi i Narodna banka i ova skupština i vlada Republike Srbije trebalo da insistiraju sve i da ne postoje ove primedbe iz Evropske komisije i drugih institucija koje su dolazile i u Skupštinu i u Narodnu banku i koje su se uostalom mogle čuti u javnosti. I pre nekoliko dana smo u ovoj Skupštini jednom drugom prilikom, kad je predsednik prekinuo sednicu koju u toku mnogo razgovarali o nezavisnosti i nadležnostima Narodne banke Srbije zbog toga što je zakonom o preuzimanju banaka ozbiljan deo nadležnosti Narodne banke Srbije Ministarstvo financija preuzelo na sebe. Tad smo imali polemiku sa Mlađanom Dinkićem, koji je na dosta uvredljiv način govorio ne samo o postojećim bankama u Republici Srbiji, nego u krajnjem i o Narodnoj banci, zbog toga što ukoliko te banke zaista toliko loše posluju, zbog čega im onda Narodna banka ne oduzme dozvolu za rad. U obrazloženju ovog zakona piše da se ovaj zakon usvaja da bi se učinio pozitivan korak i dalje približavanje njegovih odredaba, odredbama ugovora Evropskoj uniji, ugovora o funkcionisanju Evropske unije, a naročito odredbama statuta Evropskog sistema centralnih banaka i Evropske centralne banke, imajući u vidu strateško opredeljenje Republike Srbije da pristupi Evropskoj uniji. Svako ko pogleda
ovaj dopis koji je stigao u zakon bi u tom slučaju očekivao da ono što je u avgustu bilo izneto kao primedba Evropske komisije, Međunarodnog monetarnog fonda, Evropske centralne banke, bude otklonjeno sada ovim novim izmenama i dopunama. Međutim, ovaj zakon je ne samo da ne otklanja ono što je u avgustu izneto kao primedba, nego smo mi danas na sastanku Odbora za evropske integracije dobili mišljenje Evropske komisije za koje gospođa guvernerka kaže da nije upoznata sa njim. Vaši saradnici koji su zakon predstavljali na Odboru za evropske integracije su isto tako rekli da prvi put vide taj dopis Evropske komisije, iako na njemu stoji da je poslat i Narodnoj banci Srbije kao predlagaču, i mislim da je poprilično čudno da, ukoliko zaista namera zakona jeste da se otklone nedoumice, da se približimo tim međunarodnim monetarnim institucijama, da se u tom slučaju ne zatraži prethodno mišljenje ili konsultacija ili makar neki vid upoznavanja onih koji su nadležni da o tome cene sa samim sadržajem zakona. Naime, da krenemo redom, ja ću sada pokušati da sublimiram ono što jesu bile primedbe Evropske komisije i Međunarodnog monetarnog fonda na zakon ranije, kao i sada, jer se ne radi, vi ste u odgovoru gospodinu Vargi rekli da je to političko mišljenje koje nije obavezujuće za Narodnu banku Srbije. Međutim, Evropska komisija je u ovom dopisu sasvim jasna da se ne radi samo o njenom mišljenju, nego se radi i o mišljenju Evropske centralne banke i Međunarodnog monetarnog fonda koji ni na koji način niti jesu, niti mogu biti političke institucije. Radi se o institucijama sa kojima Republika Srbija svojim opredeljenjem mora da sarađuje. Naime, ono što je u avgustu bila prva zamerka i Evropske komisije i Međunarodnog monetarnog fonda i Evropske centralne banke je hitnost koja je pratila donošenje ovog zakona. Mi ovaj put imamo još kraći rok za donošenje ovog zakona i to moja kritika ide pre svega predsedniku Narodne skupštine Republike Srbije, koji istina nije prvi koji uvodi praksu prekidanja sednica da bi se u okviru sednice održala druga sednica, ali činite to mnogo češće nego bilo koji drugi predsednik do sada. Ja sam uverena da bi gospođa Tabaković kao dugogodišnja narodna poslanica imala razumevanje da ste vi rekli da je sednica Skupštine trenutno u toku i kada se bude završila da ćemo isto tako po hitnom postupku mi usvojiti ovaj zakon i da ćete ga staviti na razmatranje narodnim poslanicima. Nadam se samo, opet se vraćam na ono što je rekao gospodin Varga, da hitnost zakona, odnosno predloga koji dolaze po hitnom postupku, ne klasifikujete prema predlagaču i da će se isto tako predlog zakona koji je predložila Skupština autonomne pokrajine Vojvodine o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu naći pred ovom skupštinom vrlo hitno. Ne vidim zbog čega je ovaj zakon hitniji od nekog drugog zakona, samim tim što i sam predlagač u dopisu, koji, zapravo u obrazloženju zakona, navodi da je čak se razmatrala i mogućnost da ovo i ne bude materija koju bi regulisao zakon, što relativizuje sam značaj zakona. Ono što je druga stvar koja je opet u svim primedbama koje su u avgustu stizale na ovaj predlog zakona, a koja opet nije otklonjena, jeste to da se narušava nezavisnost Narodne banke Srbije. Kao što sam rekla, sve i da to nisu zamerile te druge institucije, to je Srbija, to je Narodna skupština sama po sebi morala da zaštiti i na nezavisnosti Narodne banke Srbije da insistira, zbog toga što je to izuzetno važno, zbog toga što je definisano Ustavom, zbog toga što ne iziskuje nikakva finansijska sredstva, pa da to bude neki razlog da nemamo nezavisnu Narodnu banku Srbije, i zbog toga što to u krajnjem jeste posao
narodnih poslanika i posao Narodne skupštine i to bi trebalo da radimo sve i da apsolutno zanemarimo preporuke Evropske komisije. Ono što je dalje bio problem u avgustu, opet se ne otklanja ovim predlogom zakona, to je način biranja vice guvernera. Mi vidimo da to nije otklonjeno, vidimo da se nema ni namera da se tako nešto desi, što je izuzetno loše. I Svetska banka je u svom izveštaju u avgustu osporila nadležnosti, odnosno izrazila svoju zabrinutost zbog nejasnoće mandata i uloge Uprave za nadzor finansijskih institucija kao jednog tela koje ima izuzetno velike nadležnosti i jednog moćnog tela. I dalje ovaj zakon, ove nove izmene i dopune zakona ni na koji način ne menjaju ovu situaciju i ne daju nam jasniju sliku o mandatu i jasnim nadležnostima ovog tela. Naprotiv, vidimo da je cilj sada ovih izmena i dopuna zakona da se to telo još naknadno ojača. Jutro smo, kako kažem, dobili mišljenje Evropske komisije, zajedničko mišljenje Evropske komisije, Međunarodnog monetarnog fonda i Evropske centralne banke, koji izražavaju kritike na skoro svaki član ovih predloženih izmena i dopuna. Oni imaju predloge kako da se, vrlo konkretne predloge na koji način da se izbegnu ove nove neusklađenosti sa propisima Evropske komisije i Evropske unije. Njih naime brine i institucionalna nezavisnost Narodne banke Srbije, brine ih i personalna nezavisnost Narodne banke Srbije, brine ih i nadzor nad radom i način izbora viceguvernera, trajanje mandata, način ograničavanja mandata, sve su to stvari koje brinu Evropsku komisiju. I na kraju, mada ja mislim ne i manje važno, činjenica da guvernerka jeste politička ličnost i da je nedavno izabrana za zamenicu predsednika najveće stranke u vladajućoj koaliciji u Srbiji. To su sve stvari koje je Narodna banka trebalo da uzme u obzir kada je predlagala ove nove izmene i dopune zakona, s obzirom na to da bi bilo logično pretpostaviti da oni koji su jedini nadležni da ocenjuju usklađenost bilo kog akta koji se usvaja u ovoj skupštini sa propisima Evropske unije nisu ni konsultovani prilikom donošenja ovog zakona. Na kraju, postoji u ovom zakonu još jedan veći problem sa aspekta pre svega ljudskih prava, to je postojanje člana 10 u ovom zakonu, koji uskraćuje pravo koje je garantovano svim građanima Republike Srbije, to je pravo na ustavnu žalbu. A da stvar bude još, ja mislim, gora, u samom obrazloženju zakona čak i stoji sledeća rečenica. Samo izvinite, da. Iako je Ustavom Republike Srbije pravo na pravno sredstvo zagarantovano kao jedno od osnovnih ljudskih prava, pa se čak i navodi član 36 Ustava Republike Srbije, koji kaže svako ima pravo na žalbu ili drugo pravno sredstvo protiv odluke ljudskih prava, protiv odluke kojom se odlučuje o njegovom pravu, obavezi ili na pravu zasnovanom interesu, zbog pravne sigurnosti, a imajući u vidu i uporedo pravnu praksu, predlaže se da se ovo pitanje uredi na izričit način kako bi se izbegle sve eventualne nedoumice u praksi. Kada se govori o osnovnim ljudskim pravima zagarantovanim Ustavom Republike Srbije, tu nema mesta za rečicu iako. To su prava koja ni pod kojim uslovima ne mogu biti suspendovana. Ja se slažem da je namera bila druga i ima čitav niz amandmana od različitih poslaničkih grupa koje su predložile različite načine kako da se ovo pitanje bliže uredi ili kako da se bolje formuliše ili da se preformuliše tako da bude jasno šta je namera predlagača, ali suspenzija ustavom garantovanih
ljudskih prava zarad nekih viših ciljeva, niti je novost ni u političkoj praksi svetskoj, niti u našoj, i ja duboko verujem da to nije bila ni namera predlagača, zbog toga što je to izuzetno opasno. Kada smo govorili o zakonu o preuzimanju banaka, isto tako tim zakonom je bio suspendovan čitav niz odredaba drugih zakona. Svakako da osnovna ljudska prava garantovana Ustavom ne mogu biti predmet suspenzije i da ja verujem da će se naći način da se preformuliše ova zakonska odredba na neki način. Da završim, svakako da bez usvajanja čitavog niza amandmana koji će, plašim se, promeniti čitav smisao zakona i verujem da neće biti usvojeni od strane poslanika u ovoj skupštini, Liga socijaldemokrata Vojvodine ne može podržati predlog ovog zakona zbog toga što on ne samo da ne otklanja one zamerke koje su bile iznesene kada je prvi put izmene i dopune zakona donošene, nego i dalje udaljava Srbiju od važećih propisa Evropske unije i samim tim šteti evropskim integracijama Republike Srbije. Mi, dakle, nećemo biti u mogućnosti da podržimo ovaj zakon. Pre svega, sve kažem, i da zanemarimo apsolutno preporuke koje su došle iz Evropske unije zbog toga što on na ozbiljan način ugrožava nezavisnost Narodne banke Srbije. Hvala.